Welcome back to our program. Dobrodošli u našu emisiju O braku sa misijom. Govorili smo o Božjem planu za naš brak i njegovoj svrsi. Već smo dosta toga rekli o tome kakvi treba da budemo u braku, u porodici, a posebno o tome kako sve treba da bude prožeto ljubavlju. Sagledavajući Šama izjavu, shvatili smo činjenicu da je to bila izraelska izjava o misiji, koja je meni zaista fascinantna, jer smo u današnjem svetu skloni da mislimo da smo mi sve izmislili i da smo jako kreativni. Ali od samog početka vremena Bog je Izraelu dao izjavu o misiji da bi živeo u skladu sa njom. A govorili smo i o činjenici da na prvom mestu, iznad svega, treba da nam bude da volimo Boga i da onda tu ljubav prenosimo svojoj porodici i da poučavamo svoju decu o Bogu i njegovom planu i njegovoj nameri za naš život. Dakle, u osnovi svega ovoga o čemu ovde govorimo je da se čitavo ovo shvatanje o misijskim izjavama zasniva na tome da mi živimo životom utemeljenim na hrišćanskim vrednostima. Mi smo hrišćani i mi treba da živimo u skladu sa hrišćanskim vrednostima. Da bismo živjeli u skladu sa tim hrišćanskim vrednostima, potrebno je da se svakodnevno obraćamo Božjoj reči, jer u njoj nalazimo te vrednosti. A ono što je isto tako upečatljivo u vezi sa ovom Šama izjavom je preporuka za ono što bi i mi trebalo da radimo, i to svakoga dana. Znaš, iznositi to pred svoju decu svaki dan, svaki put kada imamo priliku za to. Iznosimo to u razgovoru. Tu nam se kaže da mi treba da pričamo svoje deci o Hristu. Dakle, mi ne treba da čekamo dok ne odemo u crkvu da bi nam pastor pokazao kako da vodimo decu Hristu. Svakako da ne. Mi ne moramo da čekamo. Naravno, dobro je da deca budu poučavana dok su u crkvi, ali mi to treba da radimo i u našem domu. Da imamo porodično bogosluženje, da svakoga jutra pozivamo Hrista u naš dom. Zašto? Zato što je On izvor našeg života. On je izvor naše snage. On je izvor naše radosti. On je izvor stabilnosti u našem braku i u našoj porodici. I ako možemo svaki dan da započnemo sa tim vrednostima u mislima i da živimo u skladu sa njima, onda postoji velika verovatnoća da ćemo biti jaki i zdravi. A ako mi imamo jake porodice, onda postoji velika verovatnoća da i naša deca budu Hristovi učenici. Imamo jake vođe, imamo jake svedoke, imamo jaku crkvu. I onda možemo radosno da širimo i evanđelje. Zašto? Zato što je ono u našim srcima. Zato što je to nešto o čemu pričamo i u skladu sa čim živimo svakoga dana svog života. Znaš li šta je još upečatljivo u vezi sa ovim? Činjenica da ako mi gledamo u nešto nekoliko puta dnevno, ako to zapišemo na našim dovratnicima, ako to stavimo na mesto gde možemo da ga jasno vidimo, onda ćemo postajati slični Hristu i bit ćemo izuzetni svedoci o Božjoj ljubavi. Dakle, mi smatramo da je izuzetno važno da bračni parovi imaju svoju ličnu misijsku izjavu, zasnovanu naravno na vrednostima iz Biblije, zasnovanu na Božjoj reči. I to je vrlo lako parovima ili porodicama, a posebno je lako u braku, jer ponekad mi ne radimo te stvari zbog nas samih, već zbog nas kao bračnog para. I zato se pitamo, kako želimo da izgleda naš brak? Znaš, od velike je pomoći ako parovi osmisle svoje bračne izjave o misiji. Šta želimo da naš brak govori kada nas ljudi vide? Šta da ljudi misle o nama? Šta da misle o Bogu, o suštini, ako se mi nazivamo hrišćanskim parom? Dakle, kada počnemo da uobličavamo svoju bračnu izjavu o misiji, mi treba najpre da sagledamo četiri osnovne potrebe koje imamo. I možemo da počnemo sa fizičkim potrebama. Koje su naše fizičke potrebe? Koje su naše društvene i emotivne potrebe? Koje su naše duhovne potrebe? Koje su naše mentalne potrebe? Na taj način možemo da počnemo, da zapišemo osnovne potrebe koje imamo, možda kao pojedinci, pa tek onda kao par. Možemo to zajedno da razmotrimo i da vidimo šta nam je potrebno da naša veza bude uspešna. Mislim da dok ovo govoriš, Elaine, nisi nabrajala po prioritetima, jer ja bih rekao da bi prioritet ovde bio da najpre sagledamo svoje duhovne potrebe, jer tako želimo da započnemo naš dan. Dakle, mi pričamo o četiri različite oblasti, duhovnoj, fizičkoj, društveno-emotivnoj i koja je poslednja? Mentalna. Apsolutno. Da. Postoji još nešto što želimo da uključimo u ovaj proces rada na našoj izjavi o misiji.
A to je da želimo da razmišljamo o svojim roditeljima. Šta se desilo u porodicama iz kojih smo potekli? Možemo da razmišljamo o svom ocu, ako su nas podigla oba roditelja, a to je svakako Boži ideal. Ako su vas podigla oba roditelja, razmislite o svom ocu. Zašto se on zalagao? Kakav je bio? Šta je bilo najvažnije u čitavoj njegovoj ličnosti? A što biste želeli da unesete u svoj brak? Razmislite o svojoj majci. Kakva je ona bila? Zašto se zalagala? Po čemu je najviše pamtite? To ne znači da ona sada više nije živa. To jednostavno znači da razmišljate o svom detinjstvu, kada ste živjeli sa svojim roditeljima i kada je nešto iz njihovog života izvršilo uticaj na vaš život. To su stvari koje bismo želeli da uključimo u oblikovanje svoje bračne, misijske izjave i zato počinjemo da razmišljamo šta bismo uneli u nju iz porodica iz kojih potičemo, a što je bilo dobro i plemenito i što je bilo temeljno. To zaista može da nam pomogne u našem bračnom iskustvu, da imamo nešto dobro čime možemo da predstavimo Isusa Hrista. A kad sagledavamo svoju prošlost, mi također želimo da sagledamo i stvari koje ne želimo da unesemo u našu sadašnjost ili budućnost. A to je veoma moćno, jer mi verujemo u silu Božju koja menja našu prošlost. U stvari, mi ne možemo da promenimo svoju prošlost, ali ne moramo da je unosimo u svoju sadašnjost. I zato dok razmišljamo o tome koje su to dobre stvari koje želimo da unesemo u svoj brak, možda je bilo nekih stvari u porodici iz koje potičem koje nisu bile dobre i koje ne želim da unosim. I mi to svesno biramo, jer znamo na osnovu istraživanja da postoje neki faktori koji donose bol bračnom iskustvu, koji doprinose da bračno iskustvo bude bolno. I ako smo svesni nekih obrazaca, nekih navika koje donosimo iz porodica iz kojih potičemo, onda mi možemo da ih sagledamo i kažemo: znaš, mi volimo svoju porodicu, ali možemo da je sagledamo objektivno, holistički, i da kažemo: znaš, ima tu nekih sjajnih stvari u porodici iz koje potičem, ali znaš šta, ima tu i nekih stvari koje nam se ne sviđaju i koje ne želimo da imamo u svojoj misijskoj izjavi, u misijskoj izjavi svoje porodice. Sviđa mi se što si to iznela, šta uključujemo i šta isključujemo. Želim da ohrabrim ljude. Uzmite bilo koji oblik koji volite. Ako volite krug, onda nacrtajte krug. Ako volite kvadrat, onda nacrtajte kvadrat. Ako volite trougao, samo nacrtajte trougao. I u tom vašem obliku upišite unutra vrednosti koje želite da budu deo vaše izjave o misiji. A izvan tog oblika upišite one vrednosti koje ne želite da budu prisutne u vašem braku. Možda neke stvari iz porodice iz koje potičete koje nisu tako dobre, koje ne predstavljaju dobar temelj i ne donose radost, koje nisu preporučljive i kojima se ne odaje čast i slava Bogu, koje ne prenose dobru poruku. I izostavite ih, ali zapišite ih jer želite da svesno izaberete šta ćete isključiti, a šta ćete uključiti. Vi želite da znate kada se neki od tih navika pojave u braku, da ste odlučili da to nećete raditi. I to će biti nešto vizuelno što će nam pomoći da ne radimo stvari koje bi štetile našim brakovima. To je tako moćno. Znaš, dok te slušam kako govoriš, mislim na činjenicu kako mi možemo da preoblikujemo svoju budućnost uz pomoć Božje sile. Bog nam zaista daje snagu da idemo dalje. I sad, dok dalje razvijamo svoju izjavu o misiji, mi također želimo da razmišljamo i o sadašnjosti. Koje su to sposobnosti ili jake strane koje mi unosimo u ovu vezu? To je nešto zbog čega će muž i žena sesti i zapisati koje to sposobnosti unose u njihovu vezu. Možda ja u vezu unosim ljubaznost. Svi treba da budemo ljubazni, ali možda je to moj poseban dar i ja to mogu da zapišem. Znaš, možda unosim dar mog dobrog rukovanja finansijama i ja to mogu da zapišem. Možda si dobar administrator. Bilo šta. Mi to možemo zapisati na papir. Koje sposobnosti mi unosimo u našu vezu? Jer svaka veza ima svoje dobre strane i ono u čemu još treba da se razvija. I mi znamo, kada radimo sa parovima koji imaju teškoće, da se sve dobre stvari lako zaborave. Tada razmišljamo samo o lošim stvarima. Svaka veza ima i svoje dobre strane. Dakle, čak i ako imamo ljude koji se bore i kažu nema ničeg dobrog u našem braku, sigurna sam da su samo seli, zastali i razmislili o tome, dopustili sebi da razmotre koje su to dobre stvari koje unose u vezu i to zapisali, sve bi bilo drugačije.
Hteo bih da ovde odvojimo malo vremena i da kažemo nešto više o one četiri oblasti. Četiri osnovne oblasti koje će biti obuhvaćene našom bračnom misijskom izjavom. A želim da počnemo duhovno. Šta želimo da učinimo u našim porodicama da bi se poboljšala ona duhovna strana života? Dakle, prvo što možemo da zapišemo je da svakodnevno imamo porodično bogosluženje. To je vrednost u našem domu, to je deo naše izjave o misiji i zato ćemo imati porodično bogosluženje bez obzira na sve. I to svakog jutra. A ti možeš da odlučiš i da ćeš ga imati i svako veče. I onda ćeš to zapisati tamo. A vreme će možda biti klizno, dok deca odrastaju i u različito vreme odlaze u školu, imaju različite obaveze nakon škole, a tu su razni poslovi, razne druge stvari. I mi to možemo da uradimo tako da odgovara našoj porodici i možemo i usput da ga podešamo. Ali treba da zapišemo ono što želimo da radimo na duhovnom području. Da idemo zajedno u crkvu, da svedočimo, da učestvujemo u misijskim putovanjima. To je duhovno. A onda društvena oblast. Šta bismo rekli o tome, Elaine? Društvena i emotivna. Dakle, šta su naše emotivne potrebe? Znaš, mi svi dolazimo u dodir sa različitim temperamentima i mi imamo različite društveno-emotivne potrebe. Mi to stavljamo zajedno jer je često naš društveni život zasnovan na našim emotivnim potrebama. Dakle, ako mislimo da je važno za nas da pokažemo gostoprimstvo svake subote, da želimo da pozovemo goste, bilo da su to prijatelji ili samo gosti u našoj crkvi, to je značajna vrednost za naš dom. I zaista je značajno ono što smo već ranije govorili o vrednostima. I sad mi je otišla misao u vezi toga, ali možemo o tome kasnije. Sviđa mi se to što govoriš o društvenoj oblasti, jer biti gostoljubiv je vrednost koja vodi svedočenju i dovođenju ljudi Isusu Hristu. Dakle, to je sjajno. Sada želim da pređemo na treću, a to je fizička oblast. Šta ćemo uraditi? Koje su naše vrednosti kao bračnog para u fizičkom smislu? Svakako da uzimamo dobru hranu, hranjive obroke koji su zdravi i koji će nam pomoći da budemo snažni i odamo čast i slavu Bogu. Šta još? Mi želimo da naša tela budu snažna. Vežbe. Vežbe. Dakle, mi želimo da vežbamo svaki dan i zapišimo to. Jer mnogi od nas hrišćana znaju šta doprinosi zdravlju. Znamo šta Bog želi da jedemo, ali ne odmaramo se dovoljno. Ne vežbamo dovoljno, previše smo zauzeti i mi čak ne razumemo ni ceo taj pojam subote. Dakle, fizički, šta mi želimo da radimo? Koje su naše vrednosti? Zapišimo to. Šta želimo da uđe u izjavu, a šta da bude izostavljeno. I kako budemo išli dalje, moćemo da sastavimo svoju misijsku izjavu. A onda, četvrta oblast, mentalna oblast. Mi želimo da učimo, želimo da idemo u školu, želimo da naša deca čitaju, želimo da čitaju reč Božju. To je tako značajno, da želimo da čitamo Božju reč i želimo da izgrađamo jedno drugo. A šta je još važno kada zapišemo sve to na papir? I kada shvatamo da je naša veza van kolose, kada je krenula s tramputicom, mi se vraćamo našoj misijskoj izjavi i ona nas podsjeća šta treba da radimo i kako da međusobno komuniciramo u braku. Dakle, to znači da dok se bavimo ovim stvarima i dok ih primenjamo svakog dana, sve se više i više približamo onome što želimo i onome što je značajno nama i što je značajno Bogu. I dok težimo da svakoga dana tako postupamo, znamo da mi sami to ne možemo, ali tu je obećanje o uspehu. Sve mogu u Isusu Hristu koji mi moć daje. I ako mu verujemo, naše porodice će biti dobre. Neka vas Bog blagoslovi.